Znači, ja ovo moram da pročitam. Milovan Danojlić je to napisao svoje vremena ili rekao, nebitno. Kaže, ćirilica sirotica je velika žrtva našeg primitivizma i kulturne inferiornosti. Učesnici slagalice, na primer, na televiziji, već je ispeluju kao latinicu, BVG. Trebalo bi im poturiti slova dž, nj, lj i š, da vidimo šta bi onda radili. Prelazak na latinicu je, razume se, lični izbor svakog građanina. Čovek ima pravo na odnarođenje kao i na samoubijstvo. Samo bi mu trebalo predočiti šta čini. Ovako, ćirilica se napušta nesvesno, gazi se važno obeležje nacionalne kulture iz neodgovornosti, neznanja i iz gluposti. Jeste, latinica nadere sa svih strana, ali joj se ozbiljni narodi, Rusi, Kinezi, Japanci, čak i Bugari, odupiru. A mi, bez prave potrebe, i tu ležimo na rudu. To, kao i neke vidove uljuđenosti, trebalo bi usađivati u dušu još od osnovne škole. Trebalo bi Danojliću, ali to niko ne radi, srce moje.